2018. godina je bila po mnogo čemu izuzetna godina, a posebno kada je u pitanju uvođenje sredstava u naoružanje. 2018. godine uveli smo 29 novih sistema naoružanja, a pre toga rekordna godina je bila 2009. kada smo uveli samo 8. Mi ćemo nastaviti da ulažemo u industriju naoružanja, mi ćemo nastaviti da opremamo našu vojsku, ali na prvom mestu trudit ćemo se da to radimo sredstvima koja smo sami proizveli. Za razliku od vremena kada je ovom zemljom vladao DOS i kada je vojska planski i namerno uništavana, kada smo imali 4 MiG-29, od koga su 3 bila predviđena da lete, a četvrti je služio samo da se sa njega skidaju rezervni delovi, mi danas imamo 10 MiG-29, a ugovoreno je još 4 MiG-29 koje ćemo dobiti od Belorusije. Za razliku od vremena u kome nismo imali ni helikoptere, mi sada dobijamo još 2, mi imamo 2 nova Mi-17, dobit ćemo još 3 nova Mi-17, dobijamo još 4 Mi-35, kraj marta očekujem da će stići i prvi H-145, samo prvi od 5 i još 4 koje ćemo obezbediti za pripadnike MUP-a. Za razliku od tih vremena, vojska se unapređuje i vojska se osavremenjuje.